Ciao, frate. Dale luz. Ja, da je reći, da je reći, na... Pa da je bilo... Bolje da je bilo jedna
Ne možeš ja ni na ljutu. Nije to bolo, jebote, ja ne želim da je ništa. Ko se je odnao? Krivom, bo ja snimam mene.
Ja, ja. Imam da je reći da je sud na... Imam da je bilo bolje da se izmirio jedna što je živio. Ne možeš ja ni na ljuti. To je ono, ja, u želju želj, borba. Nije to bolje, jebe, te ja mi želju borba nisam. Slobodan, je li penal za Prke? A šta će? Nije, još, evo, ali oni... Vidio, ovo je liga. Imamo pamet, ima ljevaku, golmanu u stranu. 90% ljudi. E, upamo, 90%. I tu ako zid prebaci, znaka. Ako i prebaci zid. A je, ali je teško prebaci. Blizu je, blizu. Umjeri tonu snagu, razumiješ? Ali zato, no, svaki golman, evo, pogledaj sad šta će uraditi to. Golman će krenuti u tu stranu, gore da puca. Evo, vidit ćeš sad ovo. Metar će krenuti, metar krene, imaš dva, pa, pogledaj. On cijel utavcu bazirao na ove, sad da neko dade šut, će dati. Evo, ja, ovo na vola treba. Ja, tato, mi ja ne. Mogu li da svirat na njih kvala? Nema, niko, više nema kvala. Kakar je bilo? Rekao ćeš biti da igrat meni. Ja moram da treba nekada uvijek. Naša sez je bio ono numere da ovo da... Nema, nema niko, nije ušao, ali igraš na. Mogu da je gov. Mi ćemo 9, pa će imao iskoristiti. E, stavljamo. Ma ne gađa. Evo, vidiš, će je gov, manađe. Jel, će je gov, manađe. Znači, naš kako je ovako. E, dvaka, za koga si ti bio? Nisam čuo. Ha ha.